zemljama Evropske unije. Poštovani građani, žao mi je što je ova naša zemlja čak i na Balkanu poslednja i po proseku plata i po penzijama, zato što 25% nezaposlenosti nemate nigde na Balkanu, iako su sve druge države takođe u krizi. Vidim po brojevima da su plate veće. Nikad nisu bile tako velike. Pazi, smešno vam je, ali je tako. Da vam pročitate ove brojeve, mene sramota da ih pročitam koliko su dobri. Pa šta ste obećali, gospodine, građanima Srbije? Pa jeste obećali 200.000 novih radnih mesta? Nemojte da... Pa šta? Dakle, vi ne govorite istinu, gospodine. Mi smo smanjili plate, nama su plate veće nego ikada. Ja bih da vratim... Imamo povećanje plata. Da vratim gospodina iz virtualne stvarnosti koju je stvorio oko sebe i da razgovaramo zaista o onome što najviše muči građane Srbije, o tome da mnogi ljudi danas jedva preživljavaju. Ja s time ponosim. Ja vam samo kažem, vi još 20 minuta ovde možete da uživate u toj svojoj stvarnosti, a onda izlazite na ulicu u kojoj ide sirotinja, na ulicu u kojoj idu nezadovoljni ljudi, na ulicu na kojoj žive ljudi stvoreni vašom lošom vladavinom. Pa i na to sam ponosan. Kao što ste lažno obećali 200.000 novozaposlenih, kao što ste lažno obećali da ćemo imati najviše plate u regionu, kao što ste lažno obećali da će penzioneri moći da žive od svojih penzija, tako i sada iznosite neistine, gospodine, ali to vam je manir. Ne postoji ništa prljavije od Tomislava Nikolića. Mnogo novca imate, mnogi vas tajkuni podržavaju. Trošite milione evra i niko vas ne pita odakle vam ti milioni evra. Najlakše je mene optužiti kad pokrenem neku dobru temu i kad pokrenem nešto što vas boli. Ja o tome nisam hteo da pričam. Tomislav Nikolić obavlja funkciju, ali loše funkciju predsjednika Republike. Pa kao da je to neka novost. Tomislav Nikolić govori o svojim putovanjima, o svojim posetama prestonicama. Bolje ubij se ovde pred nama, bar među svojima da pogineš, nemoj tamo da ideš, uzet će ti glavu. Čemu su koristila ta putovanja? Vi ste u konfliktu interesa, kako vas nije sramota? Šta da vam verujem večeras kad ste lagali svaki put na izborima? Ali kako vi, lopužo jedna, imate... Vi ste samo preuzeli retoriku radikala u kampanji. Gde to piše? I otkrilo se u stvari da sve što su oni govorili da je to dolazilo iz vaših redova. I kad? U vreme kralja Petra? U vreme kralja Aleksandra? Pa moram da odgovorim ovom čoveku koji dolazi iz prošlosti, da bi možda mogao tamo i da se vrati. Mi govorimo o tome kako će sutra deca, kad ustanu i pođu u školu. Naša deca idu u školu, a naša deca nose teške torbe. Šta će roditelji da im daju da ponesu u školu? Da li će imati novaca za prevoz? Da li će imati novaca za doručak? To je naša realnost. To je realnost sa ovom vladom, predsjednikom vlade. Zato što sam ja predsjednik vlade Srbije. To je realnost vaše ekonomske politike. Pustite šta je bilo u prošlosti, to je radio Ivica Dačić, vaš koalicioni partner. Ja sećam moj otac kad je kupio 128-icu, mi smo bili, brat i ja, srećni kao mala deca, što sad do Bugojna možemo da putujemo 6,5 sati s odmorom u Modriče. Ovo građane Srbije zaista ne interesuje uopšte. Gospodin živi u prošlosti, on se vraća u godine u kojima je pravio lutke, a Srbija išla svojim putem. Da ne govorimo sad o tome. Nemojte, izađite iz Medvece, probudi u proleće i kaže sad više nije ona jesen u kojoj sam zaspao, sad je proleće. Probudite se iz prošlosti, gospodine, kandidujete se da vodite zemlju u budućnosti. Dakle, da se vratim ja na knjaza Miloša da bi vam objasnio razliku. Trebalo je da ide Kuršid Paša da udari iz Bosne. Ali gospodin izgleda zakopan duboko u prošlosti. Kako je zakopan, tako se neće ni otkopati. Stoko jedna. Vi ste jednostavno čovek koji, Bogu hvala, odlazi sa funkcije na kojoj se nalazi od dugo godina. Vučić ima potpunu kontrolu nad vladom 4 godine. Sve ovo što danas živimo zahvaljujući tome što je gospodin bio ili ministar ili predsjednik vlade ili prikriveni predsjednik Republike. Imamo katastrofalno stanje na selu. Poljoprivrednici, posebno stočari, moći da zarađuju mnogo više. Naravno, gospodin je konačno saznao kako nastaje tele, kako nastaje jagnje, kako nastaje prase. Obišao je štale kroz 4 godine. Ako nastavi on da vodi državu,
Mi nećemo više imati u štalama krave koje će moći da pomiluje. Išao je da razgovara sa mladima kroz 4 godine. Teško će naći mlade. Oko 40.000 mladih ljudi sa diplomama nema posao. Oko 60.000 je već otišlo na put bez povratka. Pa to Srbija ne zaslužuje. Govorimo o tome da smo dobili vize za odlazak u inostranstvo. Nažalost, to su vize u jednom smeru. Pustite sad to. Deca prikupe od roditelja novac da odu u inostranstvo i više se nikad ne vraćaju. Pa to je dno dna. Socijalna sigurnost. O kojoj socijalnoj sigurnosti govorimo? O penzionerima? O najnižim penzijama u regionu, najnižim platama u regionu. Nemojte da govorite neistine. Kakav si bre to čovek? U Albaniji je 450 evra prosječna plata. Ja sam presrećan zbog toga. Od nas je 320. Mi smo, znači, ne smemo se poredimo sa Albanijom. S kojom ćemo drugom državom u regionu da se poredimo? Čekajte, sad me pitate, nabrajate mi, O kažete... tome da li možemo da školujemo decu? Ne znam šta ste time hteli da mi zamerite. Da li roditelji koji imaju talentovanu decu mogu da je školuju ako nemaju novaca? Ne mogu. Mene to ne zanima. Da li mogu stari ljudi da se leče ako nemaju novaca? Ne mogu. Strahuju od toga da se ne razbole zato što neće imati novaca ni oni ni njihova deca za lečenje. Aj nemojte više da kukamo svi, je li vam loše? Se loše odevate? Je loše živite? Statistika je utvrdila, popis stanovništva utvrdio, 60% stanovnika Srbije između 35 i 50 godina izdržavaju roditelji. Na selu, selo obrađuje starac od 70 godina, na traktoru od 30 godina. Šta ćete, Milina? Gde je Srbija? Srbija je stala, zaspala, čeka da se probudi. Ne može da se probudi sa vladom gospodina... Šta je bilo, domaćine? Šta je problem? Šta sam ti uradio? Koliko mladih bračnih parova imamo? Koliko ima novorođene dece? Po moj odgovor je da to što pričate su idiotluci. Na 70 Opela imate 7 krštenja u Srbiji. Ja ne razumem, da li me sad neko napada i da li neko sve to izgovara protiv mene zato što... To nije Srbija u kojoj ja želim da živim. Ljudi u Srbiji danas žele borbu protiv korupcije. Ne smeta korupcija i vlasti i opoziciji. Smeta opozicija, a da vlasti smeta, ona bi se protiv tog zla izborila. To neka šala ili šta? Ali ja bih zamolio gospodina još jednom da ove neistine koje izgovara ponovi i da nam još jednom da ta lažna obećanja od pre 4 godine i od večera, zato što Ajde, to... čuti ti, ne pričaj gluposti, šta ti znaš o politici. Zato što to zaista lepo deluje. Znamo mi svi zašto je Srbija korumpirana. Ja ćutim i ćutim i ćutim i ne reagujem. Korupcija privilegija vladajuće stranke, to je razvijeno do enormnog nivoa. Trudimo se. Do nivoa da je zemlja prožeta korupcijom. Nemojte da lažete. Da li ste nekada pokušali da se zaposlite u nekoj instituciji? Prvo što su vas pitali bilo je da li ste član vladajuće stranke. Pošaljite mi na Twitter da li da ih udarim aperkatom, krošeom ili levim i desnim direktom. Sve su stavili pod svoju kontrolu, ali korupcija, kriminal. Kriminal je najgori mogućim granama. Koga ste vi iskorenili? Ko je uhapšen u Srbiji od velikih kriminalaca? Koja afera je raščišćena? Koja afera je izuzev što je zataškana? Koja je rešena? Zato nam je Beograd na vodi važan. Pogledajte, ovo je 1,5 miliona evra, ne dinara, potrošeno. To su stvari koje će Srbiju dodatno da pokrenu. Obratite se svom gradonačelniku za sve ono što je vezano za mito, korupciju, građevinsko zemljište, posebno za pretvaranje jedne zone u drugu kako bi vaši investitori platili manje nadoknade. O čemu pričate? Kako može onaj ko je doveo do ovog nivoa korupcije, kriminala, mita, kako može da se izbori protiv toga? Na koji način? S kim će ujutru da pije gospodin kafu ako svi ti koji su ogrezli u mito, korupciju i kriminal, ako ljudi koji diriguju medijima iz njegovog kabineta... Ne znam nikog od tih ljudi. Ne znam ništa o tim ljudima. Ako ljudi koji se bave privatizacijama, ako njegovi ministri postaju najbogatiji ljudi zato što se bave određenim poslovima pa to kriju pod lažnim imenima, kako on to misli da reši? Ma nemam pojma. To moraju da dođu novi ljudi. Dakle, samo su sve više pljačkali, sve više otimali, narod je sve više patio, a oni su bivali sve moćniji lično. Ova zemlja mora se osloboditi tog zla. Moja glava... Evropska unija kad je shvatila da Srbija više neće da skrene sa evropskog puta i ispustila vas iz kolevke u kojoj vas je ljuljala, pa vam je rekla da mediji nisu slobodni, da su mediji u rukama vaših neposrednih saradnika, najboljih prijatelja. Ja sam tiranin koji teram svoje političke protivnike u zatvor. Ili Hitler ili Stalin, mogu da biram kad šta hoću, ponekad bi možda mogao da budem i Kim Jong-un ili Pol Pot i tako dalje. Dakle, država ne sme da ostane u tim rukama, zato vas molim, izađite, ne kažnjavajte sebe, vi niste ni za šta krivi, vi ste učinili sve što možete, kaznite Srpsku naprednu stranku, oduprite se, pobedite, zato što je ovo jedinstvena prilika
Slobodno nemojte da glasate za mene. Da li vi, građani Srbije, razumete da ja ne razmišljamo o tome šta možemo da uradimo za narod, nego razmišljamo o provizijama i o krađi? Dragi građani, večeras nas je gledala cela Srbija. Vi znate šta je istina, šta je laž. I večeras je obećavao i Evropsku uniju, investicije, zapošljavanje. Sve što može da se obeća iz njegovih usta izlazi kao obećanja za koja znate da nisu iskrena i da nisu poštena. Ja vam to govorim iskreno, otvoreno i od srca. Srbija mora da se promeni. Vi ne možete da budete taoci politike, tajkuna, njegovog okruženja koje vas je uzelo u ruke i ne da vam da dišete. Pozivam vas, uzmite svoj život u svoje ruke. Ne dajte da vas vode oni koji su vas do sada vodili. Kaznite Aleksandra Vučića za lažna obećanja, za stepen kriminaliteta, za stepen nezaposlenosti. Zato što od vas 4 koji večeras gledate ovu emisiju, 3 živi lošije nego pre 4 godine. Kaznite jednu lošu politiku, opredelite se za promenu vlasti, opredelite se za demokratiju, opredelite se za one koji nikada ničim nisu upravljali svoje ruke.